Znači, ovde u ovoj ulici postoji jedan problem isto sa kolovozom. Evo, u čemu se radi, da nam objasnite. Pa 2015. je glavni vod od vode pukao. I tu su stavili neku spojnicu i zagrnuli su to. Međutim, dalje nisu popravili. To se sad oranja i je zauta najgore. To sve ide dublje i dublje. To mora da se reši. Tu ima još jedna rupa, ovo je dosta bitna saobraćajnica za poljoprivrednike, je li tako? To je sledeći problem. Ova ulica povezuje naseljeno deo Novi Bečej iz Vranjeva, da kažem, sa delom atara koji se zove Veliki Pesak, koji nije ni mali. I velika količina robe prolazi upravo ovuda, s obzirom da je za par meseci žetva. Ovaj stari problem nas tišti još uvek. A danas je sve skupo, traktori, prikolice, gume, popravke, sve, tako da ovo nije velik problem i nije nerešiv, ali nama je velik problem. Ko bi to generalno trebao da reši? Komunalac i opština ili... To bi trebalo komunalac, ali opština da urgira. Opština bi trebalo. Prošlog leta vršeni su radovi. Eto, kilometar dva tamo dalje, i to je sve super, i bankine. I samo mi nije jasno zašto nije nastavljeno sa sanacijom. Znači, trebali su ovde do ugla. Znamo da je skupo i da ne može da se totalno pravi nov put, ali sanacija da se uradi, ipak kažem, velika količina robe ide ovuda i preko je potrebno da se ovo reši. Bar do juna meseca, ako ne može ranije, jula, početkom. Ja mislim da je ovo odlično, hvala vam.